Milna Laura Sečković dolazi iz mesta, kako se to izgovara? Viri? Paris, brat, dobro. A piše Viri Chatillon, kako se čuje? Viri Chatillon. Ti si ortak, ti znaš kao malo još, ali tako? Da, podržavao tatu, sad podržavam nju. Savršena laž, nadi sa demo. Sviš nekog u životu, sloj dobro s njim da deliš. Nađeš ljubav da nijednu, za života ne poželiš. Neko da te sve razume, ko je ja za tvoju slabost. Neko ko sa tobom ume, neko s njim da čekaš starost. Ko bi poslednji na svetu ostao kad život boli. Nađeš neko ko ja tebe, da se kaješ što ga voliš. Ti si samo lep, savršen smo pa, da zadiviš sve. Da procvetaš ispod snega, nekog da te žao nije i da uveneš zbog njega. Neko da ti osmeh čuva, ko pred tvojim strahom stoji. Kome si u svemu prva, neko da ga zoveš svojim. Ko bi poslednji na svetu ostao kad život boli. Nađeš neko ko ja tebe, da se kaješ što ga voliš. Ti si samo lep, savršen smo par, da zavidiš sve. Velo pranje na 360 stepeni, bre. Bravo, idemo dalje. Nikolina Đekanović dolazi, devojka iz Banja Luke, 22 godine, ima ono u timu kod Milija. Prva pesma Nevinost, Miligram i Kaliopi. Ovde je Nikolinin momak, je li tako, veše? Dobrodošao. Bolje vas našao. Da vidimo kako se tvoja devojka spremila sa Milijem za ovaj krug takmičenja. Zauvek pamtim taj dan kada si ušao u stan, kada su se vrata odškrinula, a srce prosulo na pod. Tu sam disala s njim, šta god da izmisli, ne bi bilo u redu da lažima u tvom srcu prazninu popunim. Želim da zaboraviš zlo, želim da nestane kao i taj dan. Zgrešila sam, srušila svaki sam most, ali ne zaboravi da samo tvoja je moja nevinost. Opa, tri glasa. Ajde, oprosti mi, neka me pojede sram, neka se iskupim sad, kako umem i znam, i neka niko me više ne zavoli, kada moja ljubav boli. Želim to, želim da zaboraviš zlo, želim da nestane, kao i taj dan. Zgrešila sam, srušila svaki sam most, ali ne zaboravi da samo tvoja je moja nevinost. Četiri glasa, Boga mi. Svaka čast, hvala.
Hvala, Nikolina, ponovo. Miona Laura Srećković. Predgrađe Pariza. Mirišeš na nju, Zlata Petrović, druga pesma koja je pripremila Miona sa mentorom Đorđem Davidom. Ona kad bi mogla, pevala bi odlično na francuskom, ali to nije dozvoljeno. Pa nije, nažalost, ali mislim, ja sam uživao, majke, ona je pevala s Mary, pa ne znam koliko puta. Na francuskom, ono. Smela bih se zakleti u svoj život jedan, da ti meni ljubavi više nisi veran. Smela bih se zakleti u svoj život jedan, mirišeš na nju, zoveš je u snu, sve više si njen, ti si zaljubljen. Mirišeš na nju, zoveš je u snu, sve više si njen, ti si zaljubljen. Evo, kaže Saša, mora osmeha da ne bi bilo u grču, inače... Mislim, vjerojatno se ona smije uvijek kad peva. Ti si slušao Francusku i Beorodu, gde je? Ona savršeno to radi. Ja ne vidim ništa ovde pogrešno. Sad ne znam šta treba da radi, nešto da se preterano kezi. Ona se unesu to njeno. Aha. Nema ona, ne znam. Mirišeš na nju, zoveš je u snu, sve više si nje. Hvala, hvala mi ona. Tri glasa, među vremenu i Snežana glasala za nju. Ponovo Nikolina Đekanović iz Banja Luke. Momak je tu, daje podršku. Delo je ovako smirena unutra reaktora. Tačno je, Ceca Ražnatović, druga pesma. Tačno je, nisam bila cveće, rastanak boleti te neće. Tačno je, grešila sam jako, živećeš ti bez mene lako. Tačno, nisam ja mala, da što tu nikom ne bi priznala. Erem šulutku, ja sam razbila, ja sam se lepo upropastila. Tačno je, da sam ponekad više popila, da sam se s nekim drugim topila i tvoje sobe se potopila. Tačno je, sa tobom nisam umela, sa tobom nisam uspela, jer sam te ludo volela. Tačno je, da sam sebična, ponekad možda obična, ali za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Za tvoje mane praktična, za bolje dane tragična, ali za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Dobro, Nikolina, nastupa, peva, bavim se time. Još 5 godina, 6 godina. Je tako? Da. Pa da, to znači pri kraju srednje škole počela. Da, tako nešto. Tačno je, da sam sebična, ponekad možda obična, ali za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Za tvoje mane praktična, za bolje dane tragična, ali za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Da vidimo, 6-5. 6-5, bravo, Danilo. 5 glasova, dakle, bam, Nikolina Đekanović iz Banja Luke, Milija predstavnica u ovom duelu, odlazi direktno u sedmi krug. Čestitamo vam od srca. Hvala puno. Bilo je sjajno i 5 velikih glasova za Mionu Lauru Srećković, koja nam se vratila u takmičenje. Na našu veliku radost, spremali ste se i evo, večera ste ti i Đorđ osvojili 5 glasova. Dobro, evo ovako ćemo da kažemo. Miona Laura Srećković iz Francuske je
vraćena zato što je kandidatkinja Marina Anastasija Ičeru podustala od takmičenja. I mi smo pozvali Lauru, samo da kažemo gledaocima da je to sve tako na brzinu ispalo da je ona juče uzela avionsku kartu iz Pariza, je li tako? Iz Pariza. Tako je. Došla je, sinoć odradila sa Đoletom ono što se kaže na brzinu i evo je ovde, boga mi, veliki pet glasova. Da. Da. Ajde, čujemo, evo, ajde Marija, evo, ti si odlučila ovaj duel. Pa prvenstveno sve pohvale za kandidatkinju broj 1, požrtvovanje i želju da u roku 24 sata ispuni želju produkcije i mentora, na tome bravo, svaka čast. Hvala. Da sada komentarišem program koji si spremala praktično noć pred takmičenjem, malo je nezahvalno. Sigurno, ja bih te molio. Sigurno je da može bolje. Njoj znači. Pokazala si da nešto znaš u ovom programu, ali da ste ga verovatno spremali malo duže, možda bi bilo i bolje. Možda bi stvarno bilo daleko. Neko bolje, ali vidi se da neko znanje posjeduješ i na tom terenu, što se kaže. Prednost sam dala kandidatkinji broj 2, koja je večeras bila odlična, pogotovo prva pesma. O drugoj bi se dalo diskutovati. Nisu ti neki ukrasi izlazili koje Ceca peva u originalu. Ne znam ni da li ih posjeduješ i da li ih imaš. Neka bude da nije važno. Ništa me nije smetalo. Odlična si bira. Super, srećno. Hvala puno. Pa dobro, evo da čujem Cecu, pošto je pesma. Pa ja sam i jednoj i drugoj devojci dala glas, zato što smatram da su odlične pevačice jedna i druga. Što se Mione tiče, za mene ovo iznenađenje, ja sam te slušala potpuno u nekom drugom programu i ti odlično pevaš narodnjake, hvala. Ti možda nisi imala dovoljno vremena da se spremiš, ali ja mislim da si ti bila za 6, apsolutno. E sad, to je stvar ukusa. Što se druge devojke tiče, Nikoline, prvu pesmu si, pokidala. Stvar. Hvala puno. Zaista, i vladala si pesmom i scenom dok si izvodila tu pesmu. Što se druge pesme tiče, imala si tu lepu energiju, napadala si gde treba. Slažem se sa Marijom ovim komentarima što se krajeva tiče, ali zaslužila si apsolutno glas. Dobro. Hvala od srca. Dobro. Lepo. Ana. Miona, lepo je bilo, ne mogu da kažem da nije, dala sam ti glas, naravno. Evo sad čujem i da si imala kratak rok sa pripremom. Odlučio uveče, 11 smo se spremali. Znači, odlično, baš onako... super je za to tako kratko vreme, jako lepo. Bila si mi bolja u drugoj pesmi, to moram da priznam, s tim što nije bilo neke kreativnosti, uvek si pevala nju, mislim, Zlata to peva i malo drugče, ali dobro. Dikcijskih grešaka je bilo mnogo u prvoj pesmi, nisam te ništa razumela i bilo mi je malo preglasno, prejako, forte je sve bilo. E, što se tebe, Nikolina, tiče, ti si bila za mene odlična večeras. Hvala puno. Dobro. Mislim da te ne hvalim, hvalili su te dosad, ali sve što su rekli, puta dva. Hvala još jednom. Viki. Izvinite. Meni se Miona više dopala u prvoj pesmi. Dok si u drugoj pesmi pokazala i sve nas iznenadila da ti možeš da pevaš dobro narodnjake. I evo, moj predlog, sugestija da sa tvojim mentorom sledeći put, kad nadam se da ćeš proći, jer zaista zaslužuješ to, kad imate više vremena da poradite na nekim narodnjacima, jer se meni dopalo taj neki triler koji si ti imala u toj narodnjačkoj pesmi. I možda bi baš to trebalo da bude neka tvoja orijentacija. U ovom večerašnjem tvom izvođenju prva je meni bila bolja, možda si je duže pevala, odnosno tačnije si je pevala. Pesma Zlata, mirišeš na nju, baš ovo što je Ana rekla, melodijski nije bila. Mislim, to sada nije bitno. I to je najmanje važno jer si ti imala ni 24 sata da se spremiš. Ako ćemo iskreno, zato što mi je iskomentarisala Ana Bekuta, tekst uopšte nisam znala, naučila sam ga sinoć. Upravo to. Pošto je meni onako malo mozak na francuskom, malo mi neki put teže ide. Da, okej. Čuje se da ti ta pesma nije legla, melodijski nisi tačno to otpevala, ali kažem, to je sada totalno nevažno koliko si ti kratko vremena imala, ti si i za to kratko vreme večeras bila fantastična. Možeš, Miona, sa Viki slobodno da pričaš na francuskom. Da, sa mnom pogotovo na francuskom. Ja ne znam ni dobar dan da kažem na francuskom. Kako bi rekla na francuskom, miriše na nju? Ils sont elles.
Kako? Ne može bukvalno se prevesti, ali il son el. Ne miriše niko tamo ništa. Znaš šta, Miona, ajde ti pozdravi lepo gledaoce naše koji nas u Francuskoj gledaju. A gledaju nas svi koji su tamo. Pas de souci. Je passe le bonsoir à tous les gens qui nous regardent ce soir. Merci beaucoup de soutenir l'émission et de me regarder moi. Zvezde Granda, na Francuskoj. Bravo. Dobro, Viki nastavi. Bravo, a što se tiče Nikoline, Nikolina, večeras si bila možda i najbolja do sada od svih tvojih pojavljivanja, barem po mom nekom mišljenju i baš ti mi skrenula pažnju. Bravo. Hvala. Hvala. Snežka? Miona, divno si bila u prvoj pesmi, po mom mišljenju, ali u drugoj, pevajući drugu pesmu, dala si nam svima do znanja da ti te kako možeš dobro da te narodnjake pevaš. Pa bi se pridružila ovom savetu i predlogu tvom mentoru i tebi da, pretpostavljam da ćeš proći, jer ne vidim nijedan razlog da ne prođeš, da nas oduševiš i sledeći put nekim dobrim narodnjakom. Čestitam ti i hvala ti na žrtvi koju si učinila za Grand produkciju. Što se tiče kandidatkinja broj 2, ne znam, fantastično. Meni je to bilo savršeno dobro, bez obzira što ta druga pesma nije bila adekvatna originalu, ali tako kako si je ti donela, meni je, ali baš mi se je dopalo. Čestitam ti. Hvala srce. Milena, jedno pitanje za tebe. Ti si se takmičila u nekim novim klincima, je li tako? Kaži mi, jesi pevala tada narodnjake? Da, ja sam tad mešala pop folk. A mešala? Nisam mogla, znači, ceo život ne mogu da se odlučim, jer ja pevam šta mi se peva i ne mogu da se odlučim. A nemoj da se odlučuješ, peva i jedno i drugo. A da. Ali pevaj. Peva ono što ti leži. Lepo pevaš i jedno i drugo, tako šta god pevala, prelepo je. Hvala. E, i da sad čujemo na kraju Čika Bosanca. Zoli, djeduška Maroz. Bonsoir, Miona. Bienvenue. Merci. Comment allez-vous? Comment allez-vous? Très bien, et vous? Il y a pendu, je ne puis pas, je ne sais la combien apparaît. Ovako, Miona, ti si, mislim da jedna nije fair reći prije nego što iskomentarišemo da ti nisi stigla da se spremiš i ostalo. Ti si meni bila odlična. Prema tome, sve drugo sada što ću reći je, će se naslanjati na, eto, nije bilo vremena. U drugoj pjesmi, meni je druga pjesma bila bolja nego prva. Nema tu šta sad, mirišeš na nju, odlično si ti to otpjevala. U tebe ima potencijala, dobar ti je glas, dobra boja, ti si ubjedljiva. Ti malo si gledala Omilija, ali od te vajde nema velike, ali je. Dobro to. A to nije moj dobro je to. Nije dobro. Gledala Omilija, nego u Đoleta. Đoleta, jel? Pa da, dobro, Đoleta, ne, pa izgleda da je više volila da bude kod Milija. Pa, ne, mene Bosanac... Gdje si on bez Milija? Mene Bosanac zove Mili moj, stalno kad sam. Da, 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 to. Tako da smatram da si ti... odlično pjevala, koliko si se spotakla u prvoj pjesmi, toliko je drugi kandidat podbacio u drugoj pjesmi. Ti si prvu pjesmu pokidala, a drugu si safušerila. Misleći da je to vjerovatno do duše, mislim da sad ne komentarišem, čija je pjesma ovo? Grčka. Užasno teška pesma i to stvarno treba izvesti. Mislim, Cecina pesma, ako je užasno toliko teška, što znao curi da pjeva tako? Zato što ona može da peva teške pesme. E, vidiš da je ona umanula. Za razliku od tebe, eto, svi su pohvalili, čak i Ceca je rekla da je to dobro. Ma Ceca će pohvaliti, ona žena zna šta radi ovdje i što sjedi i da nije valjalo ništa, ona će reći da je druga. Ja mislim da druga pjesma nije valjala. Tačka, bila je puno falša, nesigurnosti, krajevi i tako dalje. Ti ne čuješ falš. Znači, obe ste mi bile ujednačene. Prema tome i zato sam, a smatrao sam, ako ne dam glas jednoj i drugoj, da, zbog vašeg talenta i zbog vaše izvođenja po jedne pjesme bi bilo greota da vam ne dam, da bi, u stvari ne bi mogao reći ovo što sam rekao, da ste dobre, odlične obje bile. Dobro, evo da kažem samo jednu stvar, pošto sam od prvog dana u Zvezdama Granda i to vodim, ova pesma, tačno je, ona se u Zvezdama Granda peva od 1800 i ne znam koje godine. 12. Jeste, da, i moram da kažem da nikad niko je
baš nije dobro otpeo i niko je približno Ceci nije otpeo. Da. Iz razloga što je ovo jedno od možda i najtežih pesama za živo izvođenje. A zato što ima metriku puno dole, nisam te pitao, bridž i refren su sve u napadu. Sve napad, non-stop napadaš. Užasno teška pesma. Znači, ja da to znači treba neko ko ne zna da se svađa, on to ne može ni pjevat. Dobro, Đole, da ti čujemo. Hvala žiriju. Devojke, obema se obraćam. Ovo što vidite kao glasanje, uopšte nemojte da prenosite kandidatima iza da je žiri raspoložen. Mi smo uvek neraspoloženi. Nas raspoloži ovakvo pevanje. Vas dve ste, ja mislim, odmah na početku dobro, ovde ukucale standard i ja ću biti prorok i smeo. Pa ću reći da ne verujem da će bilo koja devojka na ovom nivou pevati večeras. To ne znam zašto, ali čini mi se da je tako. Miona, ljubim te, ne znam, hvala ti. Pokazala si da si zrela i da očigledno kad se dobije šamar, figurativno pričam, zato što si ispala iz takmičenja, valjda nam glava proradi na nekoj drugoj frekvenciji. Prezadovoljan sam i hvala Vladici, moram Vladice da se zahvalim, koji je bio tu sa nama celu noć. Mijana, ja bi u ime produkcije i svih nas da ti se zahvalim za taj jedan podvig koji si uradila, znači da dođeš iz Pariza za dan da se spremiš i ovako da otpevaš. Hvala ti još jednom. Hvala. Nikolina, došli smo tačno tamo gde smo hteli da dođemo, jer ja mislim da ti imaš neku energiju i glas jedne dive i nastavit ćemo tim putem i zahvaljujem se žiriju na šest glasa. Hvala, devojke. Vi ste nam kreirale ovaj početak na najbolji mogući način. Hvala vama za sve to. I naravno, uživali smo i tek ćemo uživati u vašim interpretacijama. To se u ovom trenutku odnosi na Nikolinu, koju sigurno slušamo u nastavku takmičenja. Ti si pokazala, Miona, da si itekako hrabra, devojka. Prema tome, isto tu hrabrost sačuvaj i za baraž. Sve najbolje. I naravno, neka u ovakvom ritmu samo i nastavimo. Verujemo da će kandidati biti itekako raspoloženi za to.